Naši gosti Siniša Ljepović, novinar, i Zoran Milivojević, diplomata. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, ne da ste videli snima kako Bajdena su sa specijalnim eliksirom mladosti osvežili, nema više, nije to onaj Bajden, ili je neki drugi Bajden. Sad ćemo da imamo, da li je pravi Bajden ili neki broj 2, 3 dvojnik koji razgovara sa nemačkim kancelarom Šolcem, ohrabruje ga da izdrži ovako, da uništi potpuno nemačku privredu za opšte čovečanske interese. Da vidimo. Da pogledamo mi prilog Šolcu, pa ćemo onda komentarisati. Ali ide prvo Boris Johnson, da vidimo šta su oni to rekli, pa da prokomentarišemo. On trlja ruke od nesreće. But the most incredible thing about the way the West has responded to the invasion of Ukraine by Putin is it has been the unity. You know, the NATO has been solid, the G7 has been solid, and we continue to be solid. But in order to protect that unity, in order to make it work, you've got to have really, really honest discussions about the implications of what's going on, the pressures that individual friends and partners are feeling, and populations are feeling, whether it's on the costs of their energy or food or whatever. And so it's only by really teasing it out, finding solutions together, that you can keep that unity and keep driving forward. Good messages that we all made it to stay united, which obviously Putin never expected. And that was in no small part because of you. No small part because of you, seriously. Because there was a lot of discussion of whether or not in the transition, or how it was going to work, but you've done an incredible job. I want to thank you for it. Thank you, thank you. We have to stay together. Because Putin has been counting on from the beginning that somehow NATO would and the G7 would splinter, and but we haven't, and we're not going to. So we can't let this aggression take the form it has and get away with it. The first element, I can confirm that we will discuss in the following hours this proposal to put in place a technical mechanism which would have the effect of a cap, especially on the services that are related to oil, transport, insurances, etc. But we want to go more into the details. We want to fine-tune and want to make sure that if we would go in the direction, we will have the need for the support of the 27 European Union member states, and want to make sure that, like I said just before, the goal is well to target Russia and not to make our life more difficult and more complex. Evo, videli smo, ohrabruje Šolca da je evropski lider, da nije dozvolio da ih Putin posvađa. Očigledno da Bajden je pripremljen za ovaj razgovor bio. Kako tebi ovo izgleda? Jako se govorilo da su i Šolc i Makron u predvečeri rat pokušavali da nekako se izbore, da se ova nesreća ne desi, da Ukrajina odustane od aplikacije za NATO, da se na taj način spreči rat. Ali evo, vidimo, Šolc je ušao u ovu igru i dobija pohvale od predsjednika Bajdena. Jeste jedan od ciljeva američke politike u Ukrajini, pored toga da Rusiju uvuče u rat, je u stvari ponovna okupacija Evrope i zaustavljanje ekonomskog razvoja, prije svega Njemačke. Prema tome, uz Ukrajinu, jedna od najvećih žrtava ovoga svega je Njemačka, čiji je privredni razvoj potpuno zaustavljen. Sjeverni tok 2 i sada ograničenja energetska druga. Tako da je Njemačka zaista u jednoj teškoj situaciji. Očigledno da ona nema trenutno mogućnosti da se iz ovoga svega izvuče. Šolc pokušava da stvori neki privid održavajući kontakt sa Moskvom, telefonski... E sad, govori se da Amerikanci sumnjaju da Nemci imaju tajne kontakte s Putinom. I zato je ovaj razgovor vođen. Uvijek postoje tajni kontakti. Prije svega Amerikanci imaju tajne kontakte sa Moskvom. Ne tajni, to je uvijek tako. I kad dvije strane ratuju jedno protiv druge, uvijek postoje ovaj kontakt. I tu je sada zaista problem kako može Amerika, koja predvodi politiku Zapada u ovom slučaju, kako može da zadrži takozvano jedinstvo Zapada. Ja, znajući tehnologiju ovakvih skupova kojima sam prisustvovao, čim se o nečemu govori, znači da je to problem.
da je nešto drugo, ne bi ovako nešto govorio. Drugo. I kad oni govore da smo mi zadržali jedinstvom i moramo, znači da to je strah da će tu postoji ozbiljan problem. I onda recimo imate Borisa Johnsona koji je prije ove izjave rekao kako mi ne možemo da tražimo primirje zbog toga što bi to koristilo Rusiji. A u stvari posljednjih 3 nedelje Amerika i ta ista Britanija i Europa traže primirje. Rusija neće primirje, kaže, izvinite, sad je kasno za primirje. Čak su ovaj Macron, Mario Draghi i Scholz, to su išli u Kijev. Pa oni su išli zbog toga da od ovoga Zelenskog traže da on prihvati primirje. Nisu i teritorijalne gubitke. Kao, da, i da kao kažem, cenu za kraj rata. Molim lijepo. Prema tome, ovo sve što oni govore, to je ovako suprotno, stvarnost je suprotna. Zaista je veliki problem očuvati. Njemačka javne financije su u bankrotu. Njemačka ima... Reći si odavno. Da, Njemačka ima sada isto 180% svog društvenog proizvoda je već u dugu. Japan, 350% društvenog proizvoda je dug. U Americi niko i ne zna. Britanija. Prema tome, to postaje sve tako apsurdno, nažalost, sa velikom cijenom za mnoge ljude. Ja bih, evo, nadovezao... Je tebe iznenadio ovaj, s obzirom da si iskusni diplomata, da u diplomati jedno govoriš, drugo radiš, treće misliš, da je to osnov diplomatije. Od tada je veka i sveta. Pa nije me iznenadilo ovaj, zato što Americi to treba. To se to treba. Tako radi. Americi to treba i drugo, Amerika računa na javno mnjenje. Mislim da se ipak taj utisak o jedinstvu i o ulozi Nemačke u toj priči ipak potvrđuje na ovaj jedan najdirektniji način kad kaže pa ti si za to zaslužan. Mislim, to treba da ostaje utisak. Mislim, ima par nekih stvari koje bih ja hteo da dopunim gospodina Ljepojevića, koje su vrlo indikativne. Pogledajte šta je Charles Michel govorio. On kaže, mi možemo ići do granice, ali moramo voditi računa o raspoloženju naših ljudi i 27-orice. Jer ovdje u Evropi već tinja taj ekonomski pritisak kao efekat ovakvog pristupa prema Rusiji i uopšte prema celom problemu sa posljedicama koje direktno udaraju na socijalno-ekonomsko stanje i idu prema tome da počnu da izazivaju socijalne probleme ozbiljnog karaktera. E to je nešto što će, ja mislim, imati važnu ulogu u narednom periodu. Od jeseni pa nadalje. To je prva stvar. Druga, vidite što kaže von der Leyen. Ona je protiv toga da se bojkotuje G20, koji je važniji od G7 sada, da. S prisustvom Putina tamo. Pogledajte, BRICS u isto vreme kad je bio ovaj dvodnevni summit Evropske unije. Znači, Rusija bez izolacije tamo. Indija sedi bez problema, sede svi, niko ne spori. I pogledajte poruke koje su i Sija i Putina i svih njih tamo. Da će oni dođu? Ne to, nego oni kažu, izvinite, nismo mi za taj neoliberalni koncept po svaku cenu. Mi se zalažemo za Ujedinjene nacije, svjetski poredak koji važi, međunarodno pravo, i to su jasne poruke. I kažu, BRICS ima globalnu ulogu u ovom trenutku da spreči da dođe do sukoba, do novog hladnog rata, i protiv od sankcija i zloupotreba sankcija. To su ozbiljne poruke, to je podela sveta. Tome, priča uopšte nije naivna. I drugo, apropo ovoga, da se i tekako razgovara pred sam ovaj susret, pred sam sastanak ovoga G7, Stoltenberg i ovi, kažu, mora da se nađe diplomatsko rešenje. Kada je Biden sleteo, prvi susret sa Johnsonom je bio, ipak mora da se nađe neko diplomatsko, političko rešenje, mora ovaj rat ipak da se privodi kraju. I ja mislim da je ovo tačno. To je ozbiljan problem kojim su opterećeni i bojim se da će ekonomija ovde, odnosno ekonomski efekat, odigrati glavnu ulogu u pronalaženju nekog rešenja, u privođenju nekih stvari kraju. To je sasvim sigurno. Jer taj socijalno-ekonomski pritisak ne može Evropa da podnese bez ozbiljnih posledica na njenu stabilnost. Mi već imamo u samoj Evropi razlike.
Ona ne funkcioniše jedinstveno. Nema veze što kaže Biden. Rat biti dok poslednji Rus ne napusti Ukrajinu, da će Zelenski da vrati izgubljene teritorije. To nema šanse. Da će Zelenski da uđe u Moskvu, svašta je tu bilo. Nema, to nema nikakve šanse. Mislim, sad je već jasno da nema one Ukrajine koju smo znali ranije. To je gotova priča. Niko ne zna. Pa, i to je pitanje. Sada će biti podeljena na četiri dela. Niko to ne može da kaže. Pa znate šta je sad problem? Bilo je rečeno da Ukrajina neće postojati za dve godine. A znaš šta je problem, Mariću? Pa problem je što oni sad ne znaju gde će Putin da se zaustavi, jer on sad neće da razgovara. Da, oni ne znaju ratne ciljeve. Da, i sad mi kažemo zašto Putin, on ne zna, nema ratni cilj. Pa neće da im otkrije. Mi, evo, iznenađeni smo juče bili kad je on, posle dužeg vremena, bombardovao i Kijev. Da, vojne instalacije, fabrike... Ne, ali daj do znanja da može da radi što hoće. I lavo vi, Kijev, možda gađa šta hoće. Da to nije mirna stvar i da to normalno funkcioniš. Ono što je problem, to je napisao prije dva dana bivši načelnik generalštaba oružanih snaga Velike Britanije, sad je Lord Richards. On je rekao, ljudi, moramo biti iskreni, Zapad nema nikakvu koncepciju, nikakvu strategiju. Dobro, najavio i rat u Evropi poslije dužeg vremena, da će cijela Evropa da se zapali. Pa to je moguće, ali ne još tako brzo. Zašto nije još moguće tako brzo? Pa nema oružja. Sve su prebacili u Ukrajinu. Pa Njemačko ministarstvo odbrane zvanično saopštilo. Ovo kad čitate, kaže novine, koliko će oružja biti dato Ukrajini? Pa cijela Evropa nema toliko oružja. A kamo li da daju njima? Prema tome, to je veliko lutanje. Održavanje privida. Kažu da menjaju staro za novo oružje, da staro daju ono iz ruskih magazina. Ne možete li otići u prodavnicu kupiti oružje, morate ga napraviti. I drugo, non stop se štampaju pare. I to već proizvodi problem. Ja lično mislim da je ovo više legalizacija oružja koja je prije rata ubačena u Ukrajinu. Da, da. Nego što se... Nije, 8 godina se to ubacuje. Da, da, da. Ja predlažem da pogledamo jedan prilog dok nam se pridruži još jedan gost, u pitanju je Scholz, a on je izjavio da će braniti svaki centimetar NATO. Da vidimo o čemu se. Odlučni smo da povećamo svoj doprinos. Kao saveznici u NATO savezu, osjećamo obavezu prema svima i branit ćemo svaki centimetar NATO teritorije u slučaju napada. Izjavio je Scholz posle razgovora sa predsjednikom Litvanije, Gitanasom Nausedom, i premijerima tri baltičke države. Scholz je rekao da angažovanje Nemačke treba da bude razvijeno u pravcu robusne borbene brigade. Nauseda je naglasio da su baltičke države na prvoj liniji NATO saveza. Maksimalna priprema i pojačane snage u našem regionu su ključ za bezbednost čitavog saveza, rekao je predsjednik Litvanije. On je dodao da sa Rusijom ne treba da bude dijaloga, saradnje, popuštanja ili povlačenja. NATO u Litvaniji ima stacioniran bataljon od 1600 vojnika, od kojih je 1000 iz Nemačke. Brigada se obično sastoji od 3 do 5000 vojnika. Eto, vidjeli smo što je rekao. Nama se pridružio Petar Milutinović iz Instituta za evropske studije. Dobro jutro i dobro nam došli. Je tebi iznenadilo što su status kandidata dobile Ukrajina i Moldavija i... Mnogi cinični kažu svaka zemlja u kojoj uđu ruske trupe dobit će makar status kandidata ili će otpočeti razgovore ili primiti ih u NATO. Evo, besni su i sve zemlje Zapadnog Balkana i Severna Makedonija i Albanija i Bosna i Hercegovina. Pa kažem, mi smo preživali veće zločine, veća razaranja nego Ukrajina. Šta smo mi preživljavali? Nismo još dobili ništa. Mada jeste Evropski savjet zapravo istakao to da on jeste spreman da da status kandidata Bosni i Hercegovini, ali tek nakon što Evropska komisija zapravo dostavi svoje mišljenje o sprovođenju reformi u 14 ključnih oblasti. Među njima jedan primjer je reforma policije. To je, na primjer, bio jedan od zaključaka Evropskog savjeta o kojem sam imao prilike da imam uvid. Što se tiče davanja statusa kandidata Moldaviji i Ukrajini, te zemlje su... A to su razvaljene zemlje. Evo, tamo je Pridnjestrovlje, Rusi kontrolišu deo teritorije u Moldaviji i kontrolišu trećinu Ukrajine. To su zemlje koje zapravo imaju teritorijalne sporove, sada otvoreno
i oruženi sukob. Naravno, u Moldaviji je dakle, to i dalje zamrznuti sukob. Dobro, ali Moldavija na liniji vatre. Ovo je više političko obećanje tim zemljama. Dakle, mi imamo situaciju da su i Srbija je ove godine 10 godina već ima status kandidata, Makedonija od 2005. Dakle, već 17 godina. Naravno, to nije dakle novi podsticaj u politici proširenja. Dobro, i Crna Gora ima otvorena sva poglavlja, pa ništa. Ovo je tako. Znači, pa oni imaju otvoreno 33 poglavlja, a 3 privremeno zatvorena. Dakle, mi imamo trenutno 22 otvorena poglavlja, 2 privremeno zatvorena, znači, odnosno 2 klastera otvorena. Znači, oni imaju jedno zatvoreno više. Oni imaju jedno zatvoreno više. 3, 2. To su u stvari ekonomski odnosi sa inostranstvom. Jedno poglavlje više pored obrazovanja, nauke, kulture i umjetnosti. Ono što je relevantno za ovu politiku proširenja, dakle, to je da mi vidimo sada nove podstice u smislu da je neophodno da se prvo dakle, ostvari intraregionalna saradnja, znači saradnja u okviru ovih zemalja Zapadnog Balkana. U tom smislu na sastanku Evropskog savjeta je bio razmatran ekonomski investicioni plan za Zapadni Balkan. Taj plan je zapravo od ključne i suštinske važnosti. Zašto? Zato što se predviđa 9 milijardi evra u tom periodu od 2021. do 2027. A dobro, obećavamo Zapadnom Balkanu i 30 milijardi, ne znamo šta je bilo. Ali, znači, neophodno je zapravo da bi se povlačila ta sredstva. Čekaj, to sve proračun Ukrajine. Pa evo, oni su odvojili... Čekaj, poslali nama i otišlo tam. Tako, oni su odvojili samo 9 milijardi evra za rekonstrukciju Ukrajine, a ovo je za Zapadni Balkan za čitav period od 21. do 27. 9 milijardi. Dakle, jasno je šta je prioritet, ali naravno... Mi smo mi malo slepo crevo postali posle rata u Ukrajini. Bili smo hit dok se ovde ginulo, dok se razaralo, a nismo iskoristili očigledno. Pa dakle, do samih zemalja, kandidata na vladama jeste da sprovode strukturne reforme. Mi imamo isto naravno potrebu da dokazujemo svoj GDP, dakle mi treba da imamo godišnji budžetski deficit koji neće prelaziti 3% BDP-a. Također isto i da javni dug ne prelazi 60% BDP-a, znači neophodno da zemlja bude i makroekonomski stabilna, ne samo da rešava ta politička pitanja, a inače obaveza usklađivanja u političkim pitanjima ne proizilazi iz pregovora o članstvu, nego proizilazi iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Znači naša obaveza vlade Republike Srbije jeste da se u oblasti vladavine prava, nezavisnosti pravosuđa usklađuje na osnovu ostalim političkim pitanjima usklađuje isključivo na osnovu ovog ugovornog dokumenta odnosno sporazuma o stabilizaciji pridruživanja koji je stupio na snagu još 2013. a kojim je uzgred predviđeno da će u idućih 6 godina biti uspostavljena zona slobodne trgovine. Ja moram da istaknem da taj sporazum zapravo ne daje rezultat. Meni se čini da je osnovna, znači suština dakle, tog sporazuma ukidanje carina na robe koje se izvoze na jedinstveno tržište Evropske unije. A mi, ja ne vidim da postoje zapravo zona slobodne trgovine između Srbije, Mađarske, Rumunije, Bugarske, dakle, država članica Evropske unije. U tom smislu, dakle, kada se uzme u razmatranje, mada je neophodno, naravno, da zemlja i dalje radi na strukturnim reformama, dakle, vlada Srbije svake godine usvaja program ekonomskih reformi. Taj program sadrži niz strukturnih reformi koji se tiču od pitanja reforme javne uprave pa do pitanja koji se tiču, na primjer, carinske politike. Tako, dakle, to su pitanja od značaja za čitavo društvo. Ovaj proces pristupanja, kakve god bile geopolitičke okolnosti, ovaj proces pristupanja je takav da on je namenjen ne jednoj generaciji, nego više generacije učestvuje zapravo u ovim reformama. U tom smislu... Sve je to politika. Evo vidimo, Ursula von der Leyen kaže morate uočiti da je Ukrajina i Moldavija da su doneli neke antikorupcijske zakone koje nisu donele zemlje Zapadnog Balkana. To deluje kao ironija, kao podsmevanje, jer ipak kakvi smo, da smo, mi smo ozbiljna zemlja za
jednu i drugu zemlju. Svakako, ali još jednom, dakle, bili smo i za Rumuniju i Bugarsku kad su ulazili. Tako je. U tom času Srbija civilizacijski promenio. Bugari priznaju to. Bugari sami priznaju. Jeste, ali to nismo bili na... Ali šta je, na granici sa Rusijom preko Crnog mora. Ali, tako je, ali znači šta je ovdje sada problem? Dakle, što kada je u pitanju proširenje, politika proširenja, dakle, u odluci, u donošenju svake odluke, svakog dokumenta učestvuje sve države članice. Dakle, ne postoji mogućnost da se bez konsenzusa, saglasnosti svake od 27 država članica napravi bilo kakav pomak. U tom smislu, neke države poput, ajde evo, javno ću reći, baltičkih zemalja, Švedske i Poljske, vrlo često ističu da vlada Srbije ne deli evropske vrednosti. I to isključivo iz razloga prijateljskih, bliskih i tradicionalnih odnosa sa Ruskom federacijom. Mada se može argumentovati, kontra-argumentovati njima, činjenicom da je vlada Srbije bila prva koja je krenula da usklađuje nacionalna strateška dokumenta iz oblasti bezbednosti i prihvatila principe globalne strategije za zajedničku spoljnu i bezbednostnu politiku Evropske unije, a da to nisu radili neke države članice. Da je prihvatila da učestvuje u svim misijama Evropske unije kroz zajedničku bezbednostnu i odbrambenu politiku, sem jedne, misija EULEX-a na Kosovo i Metohiji, da je prihvatila koncept borbenih grupa, da razvija naoružanje i opremu sa Evropskom unijom, da je deo koalicije za borbu protiv terorizma i da postoji zakon o stranim borcima, što znači da ako je neki od stranih boraca učestvovao na ratištima na Bliskom istoku, ako se vrati ovdje, biva sankcionisan kaznom zatvora. Dakle, da li je to dokaz da vlada Srbije deli evropske vrednosti? Prijatelji su mnogi po zatvorima na osnovu tog zakona. Inače bi bilo u emisijama. Da li je to dovoljan dokaz? Ja čekam, imam spisak kad ko izlazi iz zatvora i pravimo emisije tako. Da li je to dokaz da onda vlada Srbije deli evropske vrednosti? Ili je činjenica da štiti svoje nacionalne interese tako što ne zaboravlja da sarađuje i sa drugim partnerima, a ne samo sa Evropskom unijom. Dakle, hoću da vam kažem da je to političko pitanje i da to ne procenjujem ja, nego će to procenjivati, na primjer, Litvanija u skladu sa svojim nacionalnim interesom, razumevanjem Ruske federacije. Kad su hteli da nas zaustave, pa neće Nemačka, nego onda podmetnu Holandiju, pa sad Baltičke zemlje, pa kao što Bugarska ima mandat da spreči dalje evropske integracije sa Severnom Makedonijom. Gospodine Marić, zbog gledalaca, evo, mislim, sve ovo sasvim tačno. Ali politika neproširenja u ovom mandatu Evropske unije uopšte nije nema političke volje za to. Nije planirana za ovaj petogodišnji mandat ove ekipe. Zaboravili smo kad je gospodin Jean-Claude Juncker na nivou komisije u svoju odluku o nastavku politike proširenja 2018. u Sofiji došao Macron i rekao nema. Ista je stvar i danas. Zemlje članice Evropske unije konsenzualno nisu za nastavak politike proširenja. Bez obzira šta ona značila i tačno je najuspešnija politika. A umeđu vremenu je jedna od najvažnijih država izašla iz Evropske unije. To nikad niko neće da pomene. Da je Velika Britanija izašla. Iz Britanija koja je izašla uslovljava Srbiju. Nema politike proširenja. Sve ovo čemu mi danas pričamo je čista geopolitika. I ove kandidature i ovo. Nema nikakve veze sa standardima i normama koji podrazumevaju politiku proširenja. Vi kažete granica je 60% zaduženja. Pa koja država članica Evropske unije nije probila? Pa gde je Maastricht? Gde su pravila Maastrichta? Gde su Akis Komunitar? Gde su na delu? Pa kakva Crna Ukrajina ni po jednom kriterijumu nije mogla da bude ne kandidat, nego da se uopšte razgovara o mogućnosti. Ni po jednom. Nema ni teritoriju, nema ni normalno stanje u državi, nema institucije koje funkcioniše, nema šta. To je nemoguće. Prema tome, suština je u geopolitici, odnosno u politici, i mi tako treba tu stvar da tretiramo i mi vezano za to treba da budemo pragmatični. Treba još jednu dilemu definitivno razbiti i ponoviti 101 put. Mi nemamo obavezu usklađivanja spoljne politike ovako kako od nas traži u ovom trenutku zbog svojih političkih interesa. To je proces. Naša obaveza je da u momentu
kad potpisujemo pristupni ugovor, da smo tad uskoro. U tom trenutku moramo da budemo usaglašeni 100%. A da će to biti 2033. Pa nije otvoren, nije otvoreno ni poglavlje 31, ni klaster gde se nalazi spoljna politika. Čak ni po tom osnovu nemamo formalno pravnu obavezu. Mi imamo obavezu ono što piše u pregovaračkom okviru. I naše dve ključne obaveze su Kosovo i Metohija i poglavlja 23 i 24. Vladavina prava i da ne pričam sa šta to znači. To su formalno najvažnije obaveze. I to nas vezuje za pristupanje jednog dana ako njega uopšte bude. Inače, ovo, ne. Ali su ovi, ali su oni sada usklađivanje, odnosno sankcije Rusiji proizveli u ključni politički kriterijum za odnose sa trećim zemljama. Bilo da su kandidati, bilo da su u procesu, bilo da su... Ali sviša, to sve postaje ne argument, nego sredstvo političkog pritiska. Evo, recimo, oni ne mogu da natrali pet zemalja da priznaju nezavisnost Kosova. Hajde, Srbiju pritisnu. Ma da, nije uopšte sporno ta politička manipulacija i to je u stvari kupovanje vremena. Oni nemaju nikakvu viziju, nikakav jasan koncept šta... Ne, oni se i ne nadaju da će se lomiti. Prema tome, to je samo kupovina vremena. Međutim, Srbija ne bi trebalo da gubi vrijeme, tako nego je da se organizuje, da unutar Srbije... Da radi na sebi. Na sebi. Jer, pazite, ovo što se zove kao Evropska unija vrijednosti, to su civilizacijske vrijednosti Evrope, ne Evropske unije. To je Evropska unija kidnapovala od istorije Evrope. Prema tome, mi kao zemlja, evropska zemlja, mi treba da slijedimo ta neka rješenja i da radimo na sebi. Od ekonomije do takozvano pravnog i obrazovnog tako sistema. Je, tako. Uređujemo zemlju i sve unije. Pa da, tako kakva je Evropska unija. Hoćemo da pogledamo jedan prilog. Dakle, Evropa se sprema za nestašicu gasa. Ursula ima rešenje, da vidimo o čemu se radi. Koje je to rešenje? Dok se Evropljani pripremaju za nestašicu gasa izazvanu ratom u Ukrajini, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen ponovila je svoj poziv potrošačima da štede energiju. Ljudi širom Evropske unije smanje grejanje za samo 2 stepena i podignu temperaturu klima uređaja također za 2 stepena, to bi uštedelo količinu energije jednaku svom gasu koji se isporučuje iz Rusije Severnim tokom 1 u Baltičkom moru. Potrebno je ulagati u obnovljive izvore energije. U tome, dakle, ima puno potencijala. Evropsko snabdevanje energijom ugroženo je odlukom Moskve da smanji snabdevanje starog kontinenta gasom kao odgovor na sankcije Zapada uvedene zbog rata u Ukrajini. Mnoge evropske zemlje veoma zavise od ruskih energenata, a Rusija je već potpuno zaustavila isporuku za 12 država Evropske unije, rekla je von der Leyen. Njemačka je među onima koji će se suočiti sa drastičnim smanjenjem, iako Berlin žuri da smanji oslanjanje zemlje na ruske energente. Ministar privrede Robert Habeck također je pozvao potrošače da štede energiju. Evo, kad vidim ovo, ovdje se ljudi često ismejavaju, kao, evo vidiš ti šta oni rade, mi to neće. Da je vaš prilog nije korektan. Rusija je samo, dvije zemlje su isključene iz snabdevanja gasa. Ostalih 10 zemalja... Čekaj, zemlje koje neće da... Samo oni koji nisu prešli na plaćanje u rubljama. Rusija uopšte nije smanjila... Evo da se pohvalimo, naša mlada koleginica ušla je u biznis, samo kupuje rublje. Samo rublje i profitirala se umeđu vremena. Evo da vam kažem, to može biti velika šansa Srbije. Inače, trenutno... Ja, neka te slede. Šta je ovo? Vi iz Srbije ne možete platiti robu u Rusiji preko banaka koje su strane banke u Beogradu, jer je blokada evra i dolara. Ali kad bi domaća banka bila kao što je Poštanska štedionica, pa se otvori računi u rubljama, onda je to velika šansa. Konačno, svi ovi ruski biznismeni, takozvani biznismeni, koji su došli ovdje, registrovali svoje kompanije po nečijem dobrom savjetu, otvorili su račune samo u Poštanskoj štedionici, to je državna domaća banka. Prema tome, nije to tako jednostavno. Ja bih htio da kažem jednu drugu stvar koja je mnogo komplikovanija, a to je tehnološka stvar. Nije, prije svega kada je riječ o ruskoj nafti, sve najveće rafinerije u Evropskoj uniji su tehnološki setovane, tako da kažem, na tu vrstu uralske nafte, na ruske nafte. Sada, kupovina druge vrste nafte traži promjenu tehnologije tih rafinerija, a to pre svega košta i drugo to traje 2-3 godine. Tečni gaz,
kojom ne postoje infrastruktura da prihvati taj tečni gaz. Nemačka nema jedan LNG terminal. A onda poslije, ne samo što je taj terminal, nego mora postojati jedno drugo postrojenje koje taj tečni gaz pretvara u ovaj gaz koji se koristi. Prvo, to košta 5.000 milijardi evra i traži će nekoliko godina. Prema tome, to je jedan proces maltene samoubistva i ja stvarno ne može niko da kaže pouzdano kada će to ipak da se raspane to jedinstvo o kome govori drug Joe Biden i Boris Johnson. Tako da su to jednostavno nerješiva pitanja. Znate. Nije riječ da sada Rusija ne da. Možda će jednog časa da Rusija i odluči pa kaže ne da. Može da kaže. Jer, inače se energija isporučuje uglavnom na dugoročnim ugovorima i onda se planira. Ako vi nemate dugoročni ugovor, onda idete na tržište, kao što recimo sada Velika Britanija, stari kompanije Velike Britanije, su povećali kupovinu ruske nafte za 50%. Odakle se Britanija snabdeva? Iz Norveške? Odakle dobija i gas i nafte? Gas mahom iz Norveške, ali 30% gasa iz Rusije dobije. Isto, pošto je Norveška smanjila isporuke. A naftu dobija od Katara, od Alžira, od... Međutim, sad, zašto oni kupuju tu naftu, 50%? Zato što će oni... ovih rafinerija. Pa oni će da prodaju Evropljanima tu rusku naftu. Znači, može da se kupi ruska i nafta i gas, ali da se preproda. Preproda po drugim papirima i druga zastava. Pa Poljska sad dobija gas ruski reverzibilno, iz Nemačke. Zato što je ukinula ovaj svoj gasovod, ne dobija ništa, ali dobija... I naravno ide skuplji 10-15% skuplji. Prema tome, to je takav jedan haos. Svi se plaše zime, da li će Evropa uspjeti da izdrži? I sad, svakako ako diversifikuje izvore snabdevanja. Dakle, nije samo u pitanju Norveška, nego i Azerbejdžan isto. Naravno, dakle, Evropska unija već vidimo inicijative na Bliskom istoku isto i sa Egiptom. Bugarska nada azerbejdžanskom gasu, kad je video... To nije ni 10% njihovih... Mali kapacitet. Mali kapacitet. Nema toliko, 10 milijardi. To ne može da pokrije ni ovaj tap dole. A pri tome, ne smijem zaboraviti, Azerbejdžan ima strateški ugovor sa Rusijom o količinama koje može da izveze. Tako je. I preko koga. Zaboravili ste, evo sad je Lavrov bio u Iranu i u Azerbejdžanu bez ikakvih problema. I to se vidi da... Sad će i Putin da putuje na skup u Turkmeni. Ne, ali oko ovoga treba završiti prosto da budemo, korektni, pošteni. Treba nama Evropska unija, da ne bude sad tu spor. Da, nije o tome razgovore. Nama treba razvojno, kulturološki, ekonomski, kako god. Mi smo deo te civilizacije hiljadama godina. Nije to sporno, ali treba hladne glave sa tim operisati i hladne glave tome pristupati. To što nam treba, to nije sporno. To što mi hoćemo te vrednosti, ni to nije sporno. Apsolutno. Ali druga su stvar pritisci i druge su stvari gde naš nacionalni interes mora da ima dominantnu ulogu. To, kod toga ne može da se razpravlja. Mi mogli ranije da uđemo, da iskoristimo pad Miloševića kad smo bili miljenici sveta, da brže uđemo. Međutim, sporo se napredo. Evo, ušli smo u Savet Evrope te kad je Đinđić ubijen. Korak nismo za vreme njegovog života uspeli da ostvari. Svakako, vi ste najbolje svedoci, stariji ste od mene, da se političke odluke mogu preko noći promeniti. Tako je, čini mi se, i sad u slučaju isto procesa postupanja. A onda treba biti tehnički spreman. Evo, pre šest meseci je Reuters objavio Evropa ne računa na vas. A onda izađe Gabriel Escobar, predstavnik Amerike za ovaj region, i kaže nemojte to da slušate, evo, mi smo progurali Rumuniju i Bugarsku, mi preko reda možemo proguramo sve. I to je nama se svideo jedan dan, ali ništa se nije pomerilo. Naš geopolitički položaj je takav da se od nas vrlo često očekuje, a nama ne preostaje ništa drugo, nego da tako postupamo, kao da smo punopravna država članica Evropske unije. To smo videli, to je usaglašavanje. To smo videli i po pitanju međunarodne bezbednosti, odnosno pitanja terorizma, konkretno i po pitanju migracije, isto tako kada vrlo često se pregovara o, na primjer, pitanjima hrane, delegacija Europske unije poziva Srbiju da se tome usaglasi i Srbija naravno to čini. Tako to izgleda u međunarodnim forumima. Naravno, taj proces je dakle sada postao izuzetno politizovan, on ima dakle te dve dimenzije, jedna je dakle ovaj politička dimenzija, druga je ova tehnička. Tehnička dimenzija se tiče harmonizacije zakonodavstva, uvođenja standarda koji se, na primjer, tiču pakovanja, proizvodnje, flašica za vodu. Znači, da biste mogli da izvozite
robu na tržište Evropske unije, morate da je proizvodite način na koji mi to radimo. Koliko su novi problema sa Delezom kad nisu hteli u Gajbicama standard. Da prime naš znači, krompir, nego traže džača. A mi su uvijek 5 godina oko džače. Ali to je lako proveriti standard u laboratoriji, recimo. I šta ćemo, na primjer, po pitanju ovih političkih pitanja, recimo, kako izmeriti stepen nezavisnosti pravosuđa, ili recimo, ajde još bolje, pa dobro, kako izmeriti autonomiju. Morali smo da menjamo i Ustav, pa na referendum. Svakako na ustavnim amandmanima. Čak smo i pohvaljeni zbog toga. Se i dalo zeleno svetlo otvaranju klastera 4 koji se tiče zelene agende i održive povezanosti, dakle to je ovo pitanje energetike, a koje je komplementarno sa investicionim, ekonomskim investicionim planom za Zapadni Balkan. Ono što je znači, problem, dakle jeste to što kada je reč o ovim tehničkim stvarima, ona se lako daju izmeriti, jer su ona merljive. Ali ostavlja se slobodan prostor za ove političke stvari, jer vi ne možete tek tako lako da izmerite stepen nezavisnosti pravosuđa ili recimo javne revizije, revizije državnog budžeta. Recimo, kako vi možete, pa vi ostavljate onda manevarski prostor svakoj državi članici, da recimo kaže da ovde postoji kultura revizije u Srbiji, a to onda znači da vi, ako ste menadžer, da ste odgovorni da će financije koje dolaze iz države kontrolisati interna i eksterna revizija, a Evropska komisija traži od Srbije da dokaže da postoji kultura revizije, što je po mom sudu nemoguće dokazati ne samo u Srbiji, nego u kojoj god državi članici Evropske unije. U tom smislu ti zahtevi postaju sve kompleksniji. Oni se uslovljavaju to na 3 nivoa. Dakle, evo, po pitanju otvaranja poglavlja, odnosno sada klastera, dakle, vi imate ovaj nova ova merila, benchmark, pa evo, sad mu da uporedimo. Da, predsjednik Vučić najavio da će nam otvoriti na jesen. Recimo, u slučaju Hrvatske, broj tih merila bio takav da je on iznosio jedan, samo, znači, ukupan broj merila je jednak broju prelaznih merila za poglavlje 23 i 24 u slučaju Crne Gore, recimo. Dakle, ako u slučaju Srbije je još veći u odnosu i na Crnu Goru i na Hrvatsku. Hoću da kažem da kada se broj tih merila permanentno, na osnovu kojih vi onda ustanovljavate napredak, permanentno usložnjava. Ali to što ti govoriš, to je u principu tako. Međutim, evo, sećamo se kad smo krenuli u evropske integracije, oni su nas držali po strani, kaže nedovoljna saradnja s Haškim tribunalom. Čekali smo kao zebo sunce, izveštaje Karlo de Fonte, Bramerca. Tad je bila ideja da Srbija i Hrvatska uđu zajedno, da bude to istorijsko pomirenje, da se na taj način svi sukobi na Balkanu završe. I znamo da je Hrvatska jurila na Kanarskim ostrvima Gotovinu i čime to oni su primljeni, pozvani su u članstvo. Mi smo negde zaostali kad su izručeni poslednji traženi ratni zločinci Mladić i Karadžić, onda kada gde vam je Goran Hadžić, bili ga zaboravili, onda su izgubili nekog godina da nađu Gorana Hadžića, koji je u tom času se krio na teritoriji Hrvatske. A Srbiju su blokirali za ulazak u Evropsku uniju, a onda kada, a Kosovo? Puno vremena je, dakle, pojelo i ovo statusno pitanje državne zajednice Srbije i Crna Gora. Dakle, trebalo je 6 godina zapravo da se odluči na referendumu to pitanje. Pa onda ovo statusno pitanje Kosova i Metohije je i dan danas problem. Pa onda i nesaradnja sa Međunarodnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju. Međunarodni krivični tribunal. Slušam da sad neće da ne spremi Evropsku uniju, što postoje neke televizije koje rehabilituju ratne zločince i te osuđene ratne zločince, to zovu televizijske emisije. I kažu da zbog toga neće. Dakle, ja se ponekad osjećam odgovornim što nismo u Evropi. Pa svakako, čekaj, ja mislim da je to izgledno. Da, zato što oni uslovljavaju... A donose neke rezolucije protiv mene tamo. Ako sam i ja problem koji od detinjstva sanja Evropu, onda od te Evrope nema ništa. Oni će uslovljavati pristup fondovima Evropske komisije i ovim predpristupnim... Kaže, ne smete da zovete Šljivančanina. Ukoliko se bude javno eksploatisao i širio takav jedan diskurs koji veliča, dakle, učinike za zločine protiv čovečnosti i ratne zločine. Koga ne sme više da zove? Ne sme više u program da se javlja Ratko Mladić. Onda ideš na štetu vladi Srbije koja onda sutra neće moći da povlači finansijska sredstva iz tih fondova. Zato što se to uslovljava napretkom oblasti vladavine prava i širenja
razumevanja i tolerancije, odnosno zaštite ljudskih prava. Dakle, ako se promovišu osuđenici za zločine protiv čovečnosti, ratne zločine, onda nema novca koje vlada može da povlači iz tih fondova. Tako su oni uslovili. Ja sam dao izjavu gde treba, kaže šta su oni imali sa Haškim tribunalom, imali su ovih, osudili, krivi, ne znam. To mene ništa ne obavezuje, oni su za mene svedoci istorije koji pričaju kao učesnici nekih događaja. Odslužili kaznu. Je slobodan građanin. Tako je. Ali svakako, ako se javno promovišu u medijima kao tobože nekakvi heroji ratni ili kao velikani, svakako to izaziva ja kao svedoke istorije i ja sam mislio da ja činim jednu pozitivnu stvar, da socijalizujem te ljude, da ih vraćam na pravi put. Sve što sam ja zamislio, oni ne priznaju. Donose rezolucije. I da ideš u pravcu pomirenja. Hvala pomirenja Bogu. I evo... Oni, i afirmacije mi, evropskih vrijednosti. Jeste, evo, zovemo mi Hrvatske, ne samo naše, nego ne mogu duđu u Srbiju. Ja, bilo je jasno, ja ti izvinjam jednu rečenicu. Posle 5. oktobra, dakle, posle onih prvih izbora ovde od 2001. druge, da je bila iluzija o našem prijemu u Evropsku uniju u onom 2007. Tri pitanja vi ste pomenuli. Prvo, morali su Crnogorci da se odvoje. Dakle, morali da se vrati na ono stanje posle Badentera, onaj Haški sastanak, 6 republika od bivše SFRJ. Drugo, morao je Hag da se zatvori. I treće, kosovsko pitanje. To je bilo jasno i danas je jasno. I bilo je jasno i tada da nema šanse da se uđe bez tih stvari, da se Srbija do kraja disciplinuje. Sa Hrvatskom da uđemo zajedno. Pa nema govora, pa kažem, Srbija mora da se disciplinuje, mora da bude na liniji, dobro, ono što bi se reklo u onom divnom maniru. Mora da izvede ono što vi pamtite kao diferencijaciju. I u globalnom i unutrašnjem smislu. Oni kažu tako, otvoreno denacifikacija Srbije. To ovo ko Putin, što kaže za Ukrajinu, denacifikacija. Da. A traže i od nas. I evo, Hajde da pogledamo, taman kad smo pomenuli Putina, šta on ima da kaže o zapadnoj eliti. Pa ćemo da prokomentarišemo. Takie ključevije dla biznesa понятия, как деловая репутация, неприкосновенность собственности и доверие к мировым валютам, основательно подорваны. Подорваны, к сожалению, нашими партнерами на Западе. И сделано это намеренно, ради амбиций, во имя сохранения устаревших геополитических иллюзий. Полтора года назад, выступая на Давосском форуме, вновь подчеркивалось, что эпоха однополярного миропорядка завершилась. Начать хочу с этого. Без этого никуда не деться. Несмотря на все попытки ее сохранить, законсервировать любыми средствами. Это естественный ход. Изменения – это естественный ход истории. Соединенные Штаты, провозгласив победу в холодной войне, объявили себя посланниками Господа на земле, у которых нет никаких обязательств, а есть только интересы. Причем эти интересы объявляются священными. Они словно не замечают, что за последние десятилетия на планете сформировались и все громче заявляют о себе новые мощные центры. Ошибочно полагать, что время бурных перемен можно, что называется, пересидеть, переждать, что якобы все вернется на круги своя. Все будет, как и прежде. Не будет. Однако похоже, что правящие элиты некоторых западных государств как раз и пребывают в такого рода иллюзиях. Не хотят замечать очевидных вещей, а упорно цепляются за тени прошлого. Например, полагают, что доминирование Запада в глобальной политике и экономике – величина неизменная, вечная. Вечного ничего не бывает. Причем наши коллеги не просто отрицают реальность, они пытаются противодействовать ходу истории, мыслят категориями прошлого века, находятся в плену своих же собственных заблуждений о странах вне так называемого «золотого миллиарда». Считают все остальное периферией, своим задним двором, по-прежнему относятся к ним как к колонии. А народы, живущие там, считают людьми второго сорта, потому что сами считают себя исключительными. В этом природа и нынешнего приступа русофобии на Западе, и безумных санкций против России.
безумных и, я бы сказал, бездумных. Их количество, а также скорость штамповки не знают прецедентов. Расчет был понятен. Нахрапом с наскока смять экономику России за счет разрушения бизнес-цепочек, принудительного отзыва западных компаний с российского рынка, за заморозки отечественных активов, ударить по промышленности, финансам, по уровню жизни людей. Не получилось. Очевидно, что это не вышло, не состоялось. Российские предприниматели, органы власти работали собрано, профессионально. Граждане проявили сплоченность и ответственность. Мы шаг за шагом нормализуем экономическую ситуацию. Мрачные прогнозы относительно перспектив российской экономики, которые звучали еще в начале весны, не сбылись. При этом ясно, зачем раздувалась эта пропагандистская кампания. Откуда все эти заклинания и про доллар за 200 рублей, и про крах нашей экономики в целом. Все это было и остается орудием информационной борьбы. Мы сильные люди и можем справиться с любым вызовом. Как и наши предки, решим любую задачу. Об этом говорит вся тысячелетняя история нашей страны. Evo, videli smo, možemo mi biti optuženi što smo pustili ovog Putina? Ili koliko Bajdena, toliko... Nije isključeno. Čekaj, koliko Bajdena... Sve moguće. Čekaj, ovo malo opširniji Putin od Bajdena. To nije u redu. Je nije u redu. Treba voditi račune o reciprocitetu, ali naravno u skladu sa slobodom govora izvještaja. Čekaj, mi na štopericu da... Koliko Putina, toliko Bajdena, toliko Šolca. Dakle, mi smo ovdje mogli da čujemo o tome da je zapravo neophodno steći možda i neke nove kompetencije. Ja mislim da je to zapravo u kontekstu nastanka novog poretka nesumljivo, dakle, nastanka jednog hladno-vrućeg rata. Evo, ti si u Institutu za Europsku, je tebe zovu neko da se konsultuje za kako da se približi Evropi, da konkuriše za IPART fondove, za... Svakako, za sada se samo prati proces toga. Hoću da kažem da je u interesu, dakle, i građana i privrede, da u kontekstu ovih novih okolnosti sada koji se tiču kreiranja potpuno drugačije arhitekture i kvaliteta međunarodnih odnosa, se iskoristi nova nesvakidašnja prilika. Dakle, sada je zaista nesumnjivo neophodno da se vlada Srbije etablira kao stabilna i moderna demokratska država, koja će iskoristiti sve mogućnosti i premućstva koje su je na raspolaganju. Ali evo, Siniša, predsjednik Vučić juče pričao da na razgovorima u Briselu on je njima pokazao preko 2000 tekstova u kojima se tvrdi da će onda iskoristiti krizu u Ukrajini i da kao mali Putin krene da osvoji Prištinu, Podgoricu i Srbiju. To su pisali, evo, mjesecima o tome pričao. Niti je, on je 100 puta ponavljao da mu ne pada na pamet nigde da napravi. Ali ne, nego to se koristi za propagandu. Naravno, to je propaganda i to, nažalost, predsjednik Srbije to pokazao onima koji su autori tih tekstova. To čak i odavde, ovde pišu to. Pa to je mreža njihova lokalna, ali tamo su gazde. Pa znate šta, situacija je takva da je propaganda još jedino preostala. Da se priča narativ, da se priča i na taj način se izbjegavaju suočavanja sa realnošću. A realnost je zaista, barem za Zapad, vrlo neprijatna. To su zemlje prezadužene, privrednog rasta nema, inflacija raste, a nikakvog iskoraka ka nekom kakvom takvom rješenju još nema. Evo, dugo živiš u onom. Šta proizvodi Britanija? James Bonda, Aston Martin, Rolls Royce, Jaguar i Bentley. Prodali su Kanađanima, Aston Martin više nije. Čekaj, ali Rolls Royce, Bentley... Rolls Royce je prodat, to je vlasnik Rolls Royce automobili, ne avionski motori, automobili su je prodat BMW-u. Čekaj, BMW je vlasnik Rolls Royce? Jeste, a Bentley je prodat Volkswagenu. Čekaj, imaju li nešto Britanci? Ne. Ima onaj Lotus, ali nije sasvim. Imaju funtu. Da, ali sve su prodali. Recimo čuveni Land Rover je prodat, vlasnik su Indusi. Tata, ona čuvena kompanija iz Indije. Prema tome, to je problem Zapada. Čekaj, moguće da sad u ovoj teškoj energetskoj situaciji Britanija otvara rudnike
koje je zatvorio još Megi Tačar 80. godina kad je pustila da umiru rudari. Naravno, ne da je moguće, nego ima jedna strašna ironija nekog vremenskog podudaranja. Naime, kada je Britanija prije par mjeseci bila domaćin svjetskog samita o klimi i da se sve to gasi, ona je zbog problema sa strujom aktivirala termoelektrane na ugalj i aktivirala je te rudnik. Mi ćemo to nastaviti priču neki naredni. Ne samo Britanija, svi u Evropi će to da rade. Pa ja, na kraju će samo Srbiji to zabraniti. Pričat ćemo neki naredni put, naravno, dođite nam opet ovdje u jutarnji.